Jezik i mediji, održivi razvoj, primenjene nauke, zdravlje ili sport, neki su od ponuđenih izbornih paketa od kojih će gimnazije odabrati 4 u prvom razredu, a đaci će se opredeliti za 2 predmeta uz 1 čas nedeljno. Od 3. razreda još 2 izborna predmeta od 5 odabraće učenici i slušati ih po 2 časa nedeljno do završetka srednje škole i opšte mature koju će prvi put polagati 2021. sadašnji prvaci. Cilj je da se učenici polako pripremaju i za opštu maturu, jer opšta matura je stupila na snagu, to je pravilnik o opštoj maturi 3. januara ove godine, gde će na kraju opšteg srednjeg obrazovanja imati obavezu da polažu opšte predmete. Ti ispiti će biti iz srpskog jezika, iz matematike za gimnazijalce i morat će još i 3. izborni predmet sa liste opšte obrazovnih predmeta da izaberu u zavisnosti od toga koji fakultet budu hteli da upišu. Koncept izbornih paketa je zamišljen tako da se učenici polako pripremaju, da svoja teorijska znanja prikazuju i primenjuju u praksi i da ih malo približe za određene grane na kojima će da studiraju. Direktor dodaje, izborne pakete predavaće profesori koji već rade u gimnaziji, a ukoliko ne bude dovoljno stručnog kadra, škole će angažovati neke druge nastavnike. Do kraja školske godine nastavnici gimnazije obići će osnovne škole i najaviti roditeljima i osmacima novine u gimnazijskom obrazovanju.